ulice je samo neki igra se. Basket na ulice je samo neki igra se. Da me očekuje, na crtu stavljam sve. Basket na ulice je samo neki igra se. Igram za tim, srcem svim, na terenu džin. Basket na ulice je samo neki igra se. A teren dobro znam, sa mnom dimi se. Za publiku sve. Sve. Odlučni smo kada zaigramo, samo gledaj nas. Gledaj nas. Svaki je as, svaki je jedna šansa za sve. Igraj do pobede. Voliš Tonija Parkera, hm? Ja sam njegov najveći fan. Čak ću i da ga upoznam na terenu. Pa, druže, baš imaš sreće. I ja obožavam košarku. Stvarno? Meni je ona ceo život. Igram kad god mogu. O? Ali kako ti ovaj... Sljedeća stanica, King Williams. Hm? Jeff Sun. Ne igramo ovog vikenda, možemo li samo malo da odmorimo i opustimo se u gradu? Radim na novim taktikama, uz ovu bugu Leo! To! Nisam ja kriv što sam razbio Majka 20 put za redom! To! Toni nas vozi na teren King William Stella, najbolji teren u gradu! Da, treba da se sretnem sa mladim igračem Jam. To je nagrada za njegov dobrotvorni rad, već godinama nam pomaže. Nije mogo da dođe do tebe ili tako nešto. Opusti se, ovako možemo da treniramo. Možda bih igrao 1-1 protiv tog Jaya. No! Vidi što sam ti napravila, Toni, za konferenciju za štampu. A... Sjajno, zar ne? Stvarno ti hvala, Mija, baš je lepo. Nosit ću je jednog dana, možda već ove zime. Hej, slušajte, imam karte za večerašnju utakmicu. Šta? Da vidim! Wow! Ovo su karte za All-Star utakmicu! Nemoguće! I to za prvi red! Ne, dobro, kao da igramo sa tobom, Toni! Jao, vidjet ćemo najbolji igrače lige, super! Hvala, Toni! Ja nemam što da obučem! Sedim u prvom redu, a ja nemam što da obučem! Wow, sjajno! Je li to Jay? Bum, sjajno! Kladim se da je ovo Jay. Jel da, Toni? Toni? Hej, kud je Toni nestao? Ovde sam. Ovo je momak o kom sam vam pričao. Jay. Jay, upoznaj high five. Jay često volontira za handy basket. Handy šta? Handy basket, košarka za decu kao ja u kolicima. I zato, da bismo mu se zahvalili za naporan rad, pretvorit ćemo njegov san u stvarnost. Šta je Jay veliki san, Toni? Moj san je da sedim u prvom redu na All-Star utakmici. Izvoli, za večerašnju utakmicu i za prvi red, naravno. Oh, hvala ti, Toni. Nema na čemu. Wow, sjajno, čestitam, Jay, drago nam je zbog tebe. Da, stvarno nam je baš drago zbog tebe. Pa, kad ste se svi upoznali, ja idem. Moram na trening, a imam i milion intervjua popodne. Sačekaj, Toni, možemo s tobom? Mislio sam da hoćeš da treniraš. Iskoristite ovaj sjajan teren, Jay će da vam pomogne, on je ovde kao kod kuće. Šta kažeš za ovu majicu, Toni? Nije izašla iz mode prošle nedelje. Ne bih toliko brinula o tome, Mija. Ali prvi red, znači da ćemo da budemo na TV-u. Idi sa ostalima, idem na konferenciju za štampu. Idem s tobom, treba će ti pomoć dobrog menadžera. Vrati se, idi sa ostalima. A molim te, Toni, molim te. Hvala, Toni. Dobro. Stella i Mike protiv Lea i mene. Vežbamo za kucavanje. I zazivam te, 1-1. O, pa, to je baš... Šta? Nećeš da igraš protiv dečka u kolicima? O, ne, nije to. Samo sam mislio... Zaboravi, nije bitno. Razumem. Ha? Hi,
Ajde, učini nešto! U redu, Jay, jedan na jedan. Gde god hoćeš, kad god hoćeš. Ovde i sada. Oh, mnogo ti hvala, Toni. Nećeš da zažališ. O, kako je ovo sjajno! Ja sam menadžerka jedne zvezde. Sigurno ću da upoznam i druge. Brad, Kristina, George, Frank... Neka bude tvoja lopta. Ko prvi do 20, pobednik. I to je sve? 3-0. Šest-nula. Izgleda da neću ni da se oznojim do kraja. U redu? Hoćeš da igramo? Hajde da igramo. Tako je. Budan si, konačno možemo da igramo. 2-6. Dobro si? Ne brini. Sjajno kucanje, druže. Hvala. 15, 14 za tebe. Vidi, vidi, Rudi. Najzad si našao način da pobediš. Ne znam, meni izgleda da gubi. Da, možda bi imao šanse protiv moje babe. Ozbiljno, High Five, ne znam zašto vežbate, nema vam pomoći. Šta vi hoćete, reptili? Došli smo da uništimo Maje. Pa smo hteli i da svratimo na All-Star utakmicu. Da, naš trener Slim nam je uzeo karte za večeras. Ha, sjajno, zar ne? Niste mnogo ljubomorni? 92. red! Ostanite u hotelu, bolje ćete da vidite na TV-u. Ne zaboravite teleskope! Da vidite šta su karte! U prvom redu! Izgleda da je naš trener veća faca od vašeg. Ne zaslužujete vi ta sedišta. Vi ste običan tim gubitnika. Ne možete da pobedite ni nekog klovna u kolicima. Imaš neki problem? Hoćeš da vidiš šta ja mogu? Polako, Jay. Nije vredan toga. Igraj protiv mene, pa više nećeš da budeš pametnjaković. Nebitan si. U redu. Nas četvoro i Jay protiv vas petoro. Šta je bilo? Čega se plašiš? Toga da gubim vreme s vama. Ja mislim da se plašiš da ćeš da izgubiš od momka u kolicima. Igraćemo, ali pod jednim uslovom. U vaše karte za prvi red. Dogovoreno. Ha? Što? Vidimo se ovde za pola sata. Ne brinite, bit će sve u redu. Zašto si to uradio, Jay? Kladio si se u naša mesta u prvom redu. Toni će da bude besan. Nema šanse da im dam kartu. Predugo sanjam o ovome. Hej, ljudi, još nisu pobedili. Zar nisam dokazao da znam da igram? Ali i dalje mislite da ćete sa mnom u ekipi da izgubite? Ne, ne, nije to. Ti si sjajan igrač, nije to, ali... Nećemo ni da vidimo ta mesta. Leo! Pa šta? U redu, jasno mi je. I vi mislite da sam samo na smetnji. Stvarno ćeš to da nosiš? Što? Ova trenerka je sjajna. Možda ako ideš na pecanje. Evo, uzela sam ti najnoviju kod Spajka. U ovome ćeš da izgledaš odlično. Aha. Da nije previše kitnjasto za trenerku. Samo ti veruj stručnjaku za modu. Ha, niko neće da mi uzme mesto u prvom redu. Izvini, Jay, mi smo samo ovaj... Samo nismo navikli da imamo nove igrače u ekipi. Nema veze sa tobom. Da, tako je. Navikli smo da igramo zajedno, ali snaći ćemo se. U redu, gledaj. Koristit ćemo ovu strategiju. Dva ili tri dodavanja, pa nalazimo Jaya za laku trojku. Misliš na to? Baš to, Jay. Wow, ovaj Mari u kolicima ume da šutira. Ovo možda neće da bude lako kao što smo mislili. Da. A i postao je drugar sa High Five! Ako izgubimo, ne samo da možemo da se pozdravimo s kartama za prvi red, nego će i sve ekipe da nam se smeju. Upustite se, momci. Nema šanse da izgubimo ovu utakmicu.
Ne, Mike, treba da dodaš Jay-u. Da puca za trojku. To nema smisla. Koristim priliku da poentiram. Sada koristimo sistem koji omogućava Jay-u da postigne koš. Ali zašto? Prvo se kladi u naše sjajne karte, a sad treba i da ga zabavljamo. Treba da koristim ovaj sistem zbog Jay-a. Inače neće moći sam da da koš zato što je, pa... Znaš... Noge mi možda ne rade, ali uši rade. Misliš da ne čujem šta pričaš? Jadni mali bogalj, treba da mu pomognem. Ne, samo protiv reptila nemamo izbora. Ma da. Jay, čekaj. Jay! To odlično, ovo je naša šansa. Hajdemo. Hej, druže, slušaj, samo sam hteo da se izvinim. Bio sam malo grub malo pre. Moj rođak je u kolicima i ne podnosi kad su ljudi previše fini prema njemu. Misli da ga ljudi sažaljevaju, izluđuje ga to. Tako je i sa Rudijem i Stelom. Samo se osjećam još gore. High five, možda sve lepo pričaju, ali previše su uobraženi da bi zamislili sebe u tuđoj koži. Ja te razumem. Da bismo pomogli humanitarnim organizacijama, igrači lige su rešili da organizuju večerašnju utakmicu i... Hvala svima, ali ovaj intervju je završen. Gospodin Parker za sada više nema izjava. Hej! Ajde, Toni, ugovorila sam ti mnogo važniji ugovor. Zdravo, Toni. Ja sam Amy Dean iz emisije People Star News. Imaš li u planu neko letovanje? Da li voliš pse? Koja ti je omiljena boja? Izvinite. Nemam ništa protiv show biznisa, ali sport je na prvo mesto, a posebno kada je u dobrotvorne svrhe. Mia, ako to ne shvataš, ne možeš da budeš moja menadžerka ili šta već. Izvinite, narode, mali nesporazum. Gde smo stali? Imaš pravo da budeš ljut. Ti zaslužuješ poštovanje. Ne mogu tek tako da te ubace u igru i paradiraju kao s trofejem. Hej, odlično, Jay, vratio si se. Svuda smo te tražili. Vraćam se u moju ekipu. Uživaću dok budemo osvajao te karte, batice. Vidimo se kasnije. Dobro si, Jay. Šta je radio? Vređao te? Maltretirao? Ponekad treba da ignorišeš reptile. Dobro sam. Ostavite me. Ne treba mi vaša pomoć. Mogu sam da se brinem o sebi. Ne trebate mi ni vi, ni vaše sažaljenje. Samo sam pitao da li si dobro. Ne brinite za mene, odlično sam. Daj mu vremena, vratit će se. Koji je njegov problem? Prvo stavi na kocku naše karte, a onda odustane. Kako sada igramo? Ima nas samo četvoro. Dobro, intervju bilo dobro. Odlično. Dosta informacija. Gospodine Parker, došla sam zbog intervjua koji sam zakazala kod Mije. Izvinite, gospođice, ne daje mi... Čekajte, Star People. Došlo je do nesporazuma, gospodine Parker. Ovo je tekst o humanitarnim akcijama lige. Mija, moja Mija je to zakazala. S vama? Da, a napravila i dogovor sa Spikeyem koji je sponsor našeg teksta. Dogovor? Kakav dogovor? Ako pristanete da nosite njihovu trenerku na svim današnjim intervjuima, uplatit će veliku donaciju za opremu za handi basket. Mija, šta sam uradio? Nisu li to High Four? Gde vam je dvotočkaš? Šta si rekao Jay-u kad je tek tako otišao? Ja? Ništa. Nisam ja kriv što vi ne možete da održite ekipu zajedno. Mislim da smo našli rešenje za svoje probleme. Mia! Zaboravite. Rekli smo da igramo samo ako je Jay s vama. I zato ako se ne pojavi za 10 minuta, te karte postaju naše. Nadam se da se vratila na teren. Ej, šta on radi ovde? Toni ti je rekao da se vratiš? Ne, otišla sam zato, pa zato što sam sve zabrljala. Ma daj, bit će sve u redu. I to nije sve zbog mene. Ostali će da ostanu bez svojih karata. Stvarno mi je žao, Toni. Ne brini zbog tih karata, Jay. Svi ponekad pogrešimo. A još nisu izgubili utakmicu, zar ne? Nema šanse da igram za High Five. Sažaljevaju me, posebno Rudy i Stella. Samo ne razumeju, to je sve. Ti si odavno prihvatio i prevazišao svoj hendikep, ali drugima to nije tako lako. Žele da ti pomognu i pritom prave neke greške. Ali to su dobri ljudi, imaš reč Tonija Parkera. Samo treba da popričaš sa njima i razumećete. 30 sekundi i onda nam dajete karte. A? Polako, ništa nećemo da damo. Spremni smo da igramo. Sve je u redu. Šta se desilo? Da li je Jay dobro? Jay je odlično, hvala.
Znam da imate dobre namere, ali mogu sam da se brinem o sebi. Svi, na tri. Jedan, dva, tri. High five, Jay, uvek na vrhu! Utakmica počinje za 5 minuta. Ja ću biti sudija. Mija, da popričamo malo. A bila sam glupa. Zasenio me je glamur i sav taj sjaj, ali nisam razmišljala o tvojoj ličnosti. Treba da ubedim par zvezda da daju donacije. Jesi li slobodna večeras? Ozbiljno? O, hvala, Toni, hvala ti! Ej, samo polako. I samo da znaš, nemam ništa protiv malo sjaja. Treba da nas bude sramota ako izgubimo ovu utakmicu. Da odmah bude jasno, sve je dozvoljeno, kapirate? I završavamo sa ovim dodavanjem. Timski rad je ključan! Želim fair igru, poštujte pravila i svoje protivnike. Ovo će da bude dečja igra, momci, kao školice. Samo mirno. Sjajne igre, drugari. Nastavite tako. Hvala ti na ovome. To! Poluvreme. To, bravo. Odlično si bilo za nas. Nije loše, društvo. Samo ne popuštajte. Ne mogu da verujem. Treba da budemo grublji. Ne smemo da dozvolimo da nas on pobedi. Ne možemo da ga izbacimo iz kolica. Ma nemoj, a što da ne? Nervozan je, pritisnimo ga još više. Ups, ispala ti je lopta. Faul, slobodno bacanje. Slobodno bacanje. Hej, dosta prljave igre, igramo košarku. Vidite me, ja sam jadni mali dečak koji stalno plače. Noga! Nesportski prekršaj, 2 bacanja i lopta za reptile. Polako, Jay, tražim fair play. Rudy? Time out! Tony! Rešite to sami, ja sam sada samo sudija. Ovo je užasno, izgubili smo sistem timskog igrača. Igra svako za sebe i forsiramo šuteve koje ne bi trebalo. Oni baš to i žele od nas. Ali stalno nas fauliraju. Kako Toni stalno kaže, kad drugi tim počne da igra prljavo, to je znak slabosti. Fauliraju nas zato što znaju da smo bolji od njih i zato vratimo se timskoj igri i pobedit ćemo. Jasno? A ti, Jay, ako želiš da te tretiramo kao i sve ostale, prestani da praviš glupe prekršaje. Shvataš? Da, treba da ostaneš miran i svetiš im se trojkama, a ne faulovima. Oh!
20 sekundi do kraja. Vidimo se. Faul, dva slobodna bacanja za Jaya i utakmica je završena. Ali samo sam ga okrznuo. Hej, imaš neki problem, Sileđio? Dosta prljave igre, igramo košarku. Stanite, Jay može i sam da se brani, jel tako, druže? Hvala ti, Rudy, dobro sam. 87-87, još jedan bojen i karte ostaju kod nas. To uspeli smo! I to zbog tebe. I ne kažem to da bi te raspoložio. To je zbog nas petoro. I već sam dobro raspoložen. Izvoli, Brad, to je za dobru stvar. O, zdravo, George. Kristina, drago mi je što te vidim. Šta će vam ti dvogledi, momci? U prvom smo redu. Samo hoćemo da im vidimo izraze lica. Sviđa mi se, očajni su. Da, mislim da je to očaj poraženih.